Haos. Sljedeći klip koji su za drugari gledali bila je rasprava Ivane Šopić i Stefana Karića za stolom tokom jedne emisije zbog toga što Ivana rekla da je ostala prijateljica sa jednim od bivših sa kojim je bila 2 godine pre zadruge, a koju ju je dopratio do realitija. On ju je pitao kada je postigla da ima sve te momke, a zapitalo se šta ga sve očekuje kada izađe iz realitija. Ušla sam kao slobodna, kada pominjemo te neke ljude napolju, ja se iznerviram, pa mi on ispituje, istakla Ivana. Setio sam se te rasprave sa mlađim, pa sam je malo izgasirao. Nisam se iznervirao, pravdao se Karić. Nije mi dečko, ne čeka me, pitajte me. Ostali smo prijatelji, klasičan gradski odnos. Petko mi se javi, hajde na piće, odem u bar i to je to, dodale Šopićeva. Ja je ne osuđujem, samo želim da znam stvari koje su se izdešavale, priznao je Stefan. Od kada se desilo sve ovo, koristim priliku da mu ispričam nešto, ne znam šta će da ga šokira, ali nema neka velika stvar sad, uvek postoje neke gluposti i gradske mrlje. Saznaćemo sve kada izađemo, za sada smo srećni da završimo napolju, nikada je neću pljuvati, isto kao je Karić. Kada bude jednu stvar pročat, nikada joj neće preći preko toga, ja to neću da iznesem, vidjet ćete. Ima nešto što će ga šokirati, dodala je Zorica. Tu osobu ovde nećemo pominjati, rekao je Milan.